ja sam bio baš motivisan, sad sam malo oveno, ali imam šta da kažem. Gde si jebač? Ne pitaju moja ljubavi. Imam bre. Imam, hvala ti. A kad je brat ovako govorio, seti se, čekaj, samo tebi sada da kažem, to ću reći i tamo. Ovako. Sedimo ti i ja, brate, za stolom, pričamo, ti meni mogu svako smo ovome, ja kad kažem preveliki zalog, ti mene nisi, na primjer, razumeo. Ne, samo... Nije nisad ona velik zalog. Ne, samo ali, ne razumeš šta sam ja hteo da ti kažem. I ja ti pričam lepo. I lepo sam ti rekao, jer znaš u što ulaziš, znaš? E onda kad sam to pričao i kad sam govorio, brate, da mi to nije to i da ne, onda sam dobio pitanje da sam ja ljubomoran. E onda dolazimo... Ne, ali ti znaš da ja to nisam pomislio. Ne ti, ali narod gleda tako. I onda dolazimo do toga, do ovih situacija, do ovoga, svega ovoga, ko je bre ljubomoran. Što ne kažete sad, želo je dobro, brate, i jednoj osobi i drugoj. Što? Ajmo sada da dobijemo to. Ajde. Znaš kako kad kaže Milena... Roni! Ne mogu da verujem. Ne mogu da... Dobro, pričat će ti normalno poveći. Daj, ne zaznaj. Nije kraj. Dobro. Ha? Šta pađe zbog tog sinjeća, a? Kažu i za tebe da si bila, kažu isto. Ja ne znam šta je istina od tog, ne znam, nisam ispratio situaciju, ali... Nisam znala ništa. Šta si doživjela i prošla, ovo je tebi kisela voda. Nemoj da me zajebavaš. Jel ovo u redu, red? Nije u redu. A šta si doživjela? Ovo će... Šta? Ja sam to gledala. Da. Nije u redu. A ti da nisi normalna, nisa. A šta nisam normalna, ništa nisam uradila, čak sam iskulirala stripera. Ja čujem priču jutros kako si napadala Sauera, da nije bilo, ne znam, ja nekog... Ne, nego sam čula da je on lizao striptizetu i da je mazio, kao što je rekao Ivan, e onda sam ja popizdala i došli na prvo cirkus. A zbog to? Da. A inate se ja. Ali ja ništa nisam uradila, ja sam gurala stripera. Možeš ti prijeći preko toga? Ne. A ona loži priča, razumiješ? Možeš. Ne, Zola, ne. Jel' ovo u redu da mi se uredi? Ja mislim da se ne bi ovako ponašala. Da, mislim da se i on kaje koliko god sad pričao ovako, jer onako nisam ju slušao. Ja sam u nekim svojim, ali nemoj da plaćeš, Darja ti zagrila, ajde sebi. Ja drugo mi idem doma, najgora stvar. Ja sam vidio u tom pogledu jutros, ja znam... Ti je najbolji. Da ti ne ostaješ dužna, ali... Opet gledaj da, ne znam. U redu, dobro. Nije u redu, Mario. Nije u redu, ali šta ćeš sad? Kažu da si ga maltretirala, da su svašta radila. Jesam, nakon toga, jesam. Možda bi ja uradio isto na njegovu. Ne, nakon toga. Ne kažem da ne bi. A, ni da bi, ali... Ali opet nije u redu, slažem se, ali jebi ga. Ajde, pričat ćemo, idemo u WC. Dobar dan, poštovani gledalci, vraćamo se nazad u studiju, vi slušate Radio Aktivnost, 91, izvolim. Ša, Jana, Ana, Ša. Dobar dan, kolega, dobar dan. Hej, jebem. Ali vidi, ono što ti kažeš, ne znam da ćeš sve posle što je bilo na žurci, nikoga da je on nešto lizo i to ko ti je rekao, nema pojma da je on neko. Zamisli da dođe neka... Ne bi to nikad. Molim, sam me saslušaj, pa ćeš ti na meni. Što se tog dela, posle je sve katastrofa, ali do tada. Znači, sam mogući da može spavati, znaš ti kako... E, to je katastrofa. Pa čuješ što ti kažem, posle je katastrofa, ali to sve dovelo do... Kako ti rekao? Ali pa ko će to dobro, to je katastrofa. Treba da s tom popriča završi pa onda, a ne da dođe i to veče, da to je katastrofa, pa čućiš. Ali šta sad, nema to sad... A nije mi dobro. Daj, nemoj da plaćaš, nemoj da plaćaš, nije kraj sveta, ko ti nije, ali mi krivo kako može, tako nešto mi uradi, jebate.
ne bi da oslovljavam... Alkohol je čudo, napravili ste i ti, ne mogu kažem sad samo da je on. A šta sam ja Migicu? Evo, možda ti kažem. Ja sam gurala stripera, ja sam tek nakon kad je on, kad sam saznala. Molim te, saslušaj, ti i tamo se zabavali, mi vamo. Došla jedna, prvo bile tri pevačice koje ništa pevali, otpala svoj i otišla. Ovo ko ti neko kaže, posle mene bilo šta pelaže. Došla ova... Nemoj da kaže, sam plakala. Neće niko reći. Gledaj, došla posle jedna buca mala. Igrala, on seo, posle seo Sauer, ona je ona trbušna plesačica, više neca zajebava. I ona je izašla. Posle došla neka plava se, ono počela isto, ali ništa on. I ona je tu počela da igra, ovoga je Ivana Dragića stavila glavu, počela. Ja sedim pijem pivo na stolici. Mik izašao napolje ovi, tu se i on sprdo, ali niko šta on nije vato, ali ono sprdo se zajebavao. I ona došla na mene, uzela me, ja došla i oporačila me, i uzela mi glavu i ovako usise mi nabada. Ja poludeo, uzelo i stalo ovde. Miki pao sa stola, slomio sto. To kao buš ide na klinu. Nisam mogao pomeni. Čekaj. Oni uzeli, slušaj, dok je ona bila tu na meni, uzeli i polili je čokoladom, da li je sour, nemam pojma ko pio. Ali vidi, to ništa nije razlog kao lizanje, ono, veruje. Posle toga, šta se sve izdesravalo je katastrofa, i s tvoje i s njegove strane. A ne mislim da ti treba svoj pogleda kao on lizao nekog govora. Ne bih on je spavao s drugom djelom. To, e sad, to tu trebamo pričamo to. Ja ti govorim što se tiče. Evo, pričamo, okej. Ali počela si i ti. Šta sam, pošto sam rekao da bi bilo s Filipom Carim po stoti put, jel? To je... Ne, zato, ne. On kaže te to. Čekaj, evo ja ti se kažem. Popila ti, popio on, počela tenzija, ti vidi samo da je on lizao neku. Tako je. To je posao. Naša je striptizeta, da, za drugarska striptizeta. I takav si vojs. Da, tako si, kako si, naša si. Polivanje čokolado po grudima, po zadnjici, lizanje zadnjice, lizanje grudi, razvlačenje. Pa nije važno sad koja je neće. Nije sad, nije važno koja, ali kažem ovo što je jedno skrnavljanje momačke večeri, a nije ovo, malo bizarno bilo. Možda da ja nisam vidio. Najiskrenije, meni je lepo da slušam muziku, okej, da uživam sve to što je, da klopam, ali nekako, bit ću blag, kažem, rekao sam bit ću radio blag, kad dođe vreme da sednemo za crni sto, tu ću onako malo brutalnije da budem. I da pričam. Kako je izgledala ta riba? Ali kaže ti, mislim da niko nije očekio da će ovako biti, uopšte sa jedne i sa druge strane. Bizarno je odvrat. Mislim, to je onako ukratko i blago rečeno. Sad ovo sve na devoječka večer i ono kako su se pokazale pojedine za drugarke. U stvari, nisu one pokazale ništa novo. Nego se jednostavno čekao trenutak, evo i s tobom sam Ivane pričao pre par dana, rekao što li rade ljudi. Ovo posle je katastrofa. Kući, neki novi ukućeni, i ti i on, evo sad ti kaže, ja te volim najviše od svih ovih, ali i ti i on je katastrofu napravio. I ti je, evo te, ja sam. Ti zamisli ta Maja. Ajmo do papa. Čekaj, sam moram da računim stvari, sekunda dođe ovaj šaj, onda možemo u pubu sedeti. Samo da skine ovdje, stajem sve sve. Maja Kovačević. Well, okay, my sister I'll check it.